Ja najpre želim da se zahvalim ministru na poseti. Do sada smo imali posete koje su bile protokolarnog tipa, čini mi se da ovo sadržajnije bolje posete, jer će se ministar upoznati sa problemima koje ustanove kulture imaju. I mi smo na sastanku upoznali ministra sa stanjem kulture u Pirotu, pre svega sa ustanovama, sa njihovim prostorima, gde je najveći možda problem. Kao što ste čuli, mi negde oko 9% budžeta izdvajamo za ustanove kulture. Još pored toga, čuo sam da je preporuka preko 1,5% od budžeta izdvajamo za medije. I trenutno je sastanak komisije koja gleda projekte koji su mediji dostavili u našem gradu. U proteklom periodu je dosta novca uloženo u rekonstrukciju nekih objekata, ali još dosta velikih potreba imamo. Moramo da rekonstruišemo dom vojske, da napravimo proširenje za arhiv, za galeriju, za muzej. Ministar će obići danas te ustanove, razgovarat će sa direktorima. Ono što je kod nas karakteristično, kao što je vaš kolega pitao, jeste nedostatak kadrova. Mi imamo potrebu za zapošljavanjem. U poslednje vreme nekih 7 radnika napustilo pozorište i zaista je vrlo teško funkcionisati u tim uslovima, ali pored toga mislim da naše ustanove kulture dobro funkcionišu, da imaju dobar program, da se taj program proteže evo od januarskih meseci do kraja decembra, da imamo raznovrstan program, pokušavamo da negujemo i čitalačku publiku, i pozorišnu publiku, jedan smo od retkih gradova koji ima zaista dobar bioskop, imamo međunarodni folk festival i tako dalje, ali saradnja sa ministarstvom i podrška ministarstva nam je tekako potrebna. Kao što ste čuli od ministra, dosta je bila velika pomoć u toku 2017. godine i za programe ustanova kulture, nadam se će tako biti u 2018. i očekujemo da se nađemo u najužem krugu, ako ne ove godine, i budemo grad u fokusu, što bi osnažilo naš razvoj kulturnih institucija.